Ovo nije reklama za kafu. Nije bitno da li ćete popiti Don kafe, Grand kafu, Intermezzo ili neku koju vi odaberete. Bitno je da je popijete u društvu. Najbolje društvo za kafu, kažu, jesu susedi. Pa pođite večeras sa nama u naše susedstvo da popijemo drugarsku, komšijsku, susedsku kafu sa Don Kihotom iz Arilja. Dobrodošli. I da bismo upoznali ovog našeg suseda, red je da saznamo nešto i o njegovim počecima. Citiram i to baš njega. Ja, umiljeni i ljubivoj, dođoh ispod vrha nebeske u Severovu, bejah rođen meseca Sečka, dana 22. i 5203. godine od zidanja kule Vavilonske. Od oca Milana i majke Radine Milčanović u Rupeljevu, đeda, prađeda i tako dalje. U siromaštvu svog znanja iz siromašnog doma mojega uputih se u svet, raspitujući se usput od mnogih ljudi i učitelja mojih za sve ono što iz života htedoh doznati. I tako stiže naš sused na studije u Prag. Koliko ja znam, vi ste jedini Ariljac, akademski građanin sa diplomom nekog fakulteta iz Praga. Možemo li da čujemo kako ste dospeli u Prag? Možda nisam jedini, možda niste sve preslušali. Ali to se desilo onda kada su u 20. veku Srbi po prvi put isterani u Evropu. Morali su ići po tuđoj volji, ne po svojoj. Sad idu navodno po svojoj volji. To je godište koje je prvo školovano ostalo bez zaposlenja. Moja generacija, ja sam 50. godište, je najbrojnija generacija koja je otišla u Nemačku na rad, u Francusku na rad, u Belgiju na rad, u Holandiju na rad, u ceo svet na rad. I malo je se ko vratio. Ja nisam baš bio podesan, nisam bio dobro odabran da mogu da radim, pa sam se zato snašao i otišao da studiram. I to je možda dobro, jer inače se ne bi ni vratio. Da sam otišao na rad, ostao bi tamo, ostavio bi i snagu i ljubav prema domovini i sve bi ostavio tamo na tom radu. I naravno vratio bi se možda u penziji ili se uopšte ne bi vratio. Jer tih koji su otišli veoma je se malo vratilo. Ja sam otišao da se školujem po svojoj volji i po želji režima koji smo proglasili komunističkim ili tako i režimskim. I vratio sam se jer sam vidio da Evropa nije to što se kaže, nego da je Evropa nešto drugo. Raduje me što sam bio tamo i raduje me što sam se vratio. Mnogi su, kako vi rekoste, u to vreme odlazili odavde tamo na rad. Odlazili sami ili sa porodicama. Vi ste iz Praga doveli svoju novu porodicu. Na sreću niste se otud vratili sami. Po to na sreću ili ne, to je teško reći, jer ja sam boravio u Češkoj u vreme kada je bilo vreme mnoge stvari raditi, između ostalog i ženiti se. A desilo se da sam se zaljubio i da sam se oženio. Prema tome, nisam se oženio nikakvom nesrpskom dušom, oženio sam se našom dušom, jer mi Sloveni, s obzirom da smo u temelju evropske civilizacije, ima nas svuda i rado se volimo. Prema tome, ništa nisam izgubio. Sve vaše borbe bile su teške. Moglo bi se reći da ste vi Don Kihot našeg vremena. Vratili ste se u Arilje. Koliko je bilo teško jednom slikaru ili, kako se u to vreme, pa Boga mi i danas, govorilo mazalu, uspeti u svojoj sredini? Pa nisam ja bio prvi. Ja sam bio prvi koji se vratio. U stvari, nikad nisam ni otišao praktično. Ovde se pojavio jedan drugi problem. Problem nekih nezdravih međuljudskih, među, da kažemo, gradskih
ili nekih drugih međusrpskih odnosa. Jednostavno, mi Srbi u posljednjih 100 godina gubimo korak sami sa sobom i onda se ne podnosimo. Tako da ta težina, ako je uopšte i bilo, ona proizilazi upravo iz tih naših međuodnosa. Tako da ja sam se sam čudio kome ja u stvari smeta. Znam, bila je priča. On nije završio gimnaziju, nije on ni akademiju završio, jer to je on to negde kupio, jer običaj je bio da se diplome kupuju u Bosni ili sve jedno gde. Može i u Kruščici, ako ćete od osnovne škole. Ali on, pa ko je on, pa iz pepela je izašao iz pekare i tako dalje. To je bilo nešto što mene lično nije smetalo, s obzirom na to da umetniku ne treba diploma. A to da sam umetnik, dokaz je da sam živeo od svog rada. Meni nije trebala diploma da dokazujem da sam umetnik. Prvo, Riljci nisu kupovali moje slike. Drugo, nisu me hranili, nisu me odevali, ništa im nisam dugovao. Prema tome, ja ih i nisam tako ni doživljavao. Oni su više meni bili provokacija. Naravno, u toj nekoj fazi mog povratka i moje neke stabilizacije ovde na ovoj brdoravni gde sam se nagnjezdio. Problem je počeo posle. Odnosi koji su postajali jednostavno su remetili taj neki prirodni život, da kažemo, moje mikrozajednice, moje porodice. Žena bez zaposlenja, dete bez stipendije. Ne govorimo o svojoj stipendiji ili pravu na stipendiju, nego dete bez stipendije. Jednostavno vas ne prihvata sredina. Ne postajete deo nje. E sad, da li je to u prirodi mog poziva, profesije, ili je to u mojoj ličnoj prirodi, možda neka moja sujeta, možda neka moja autofobija ili ne znam nija šta, verovatno da ima krivice na obe strane. Ali ja to nisam doživljavao kao težinu i tegobu. Meni je samo žao što sam borbu koju sam utrošio boreći se za opstanak mogao mnogo korisnije iskoristiti, tu energiju mogao mnogo korisnije iskoristiti. Mogao sam stvoriti mnogo više dela koja će svedočiti ovom narodu danas, sutra ili kroz vreme. Rekli ste da ste čitav život živeli od svog umetničkog rada. Nažalost, svoja dela niste mogli da plasirate u Arilju. I vi ste u tada našoj zemlji napravili Montmartre za sebe. Kad god sretnem nekog poznanika, pa čak i školske drugove koji su sa mnom išli u školu, obično priču počinju kako su me upoznali tamo negde u Budvi, ili je to bilo u Dubrovniku, ali obično tako počinju, i kako je to bilo ovako ili onako. I to vam dođe kao da me onako kakvim kamenom ili kakvom teškom, kakvom težinom udare po duši. Jer taj rad u Budvi, to je bio rad koji je na neki način omogućavao meni da egzistiram, ali se jako teško podnosio. To vam je za neke moje pojmove, to me i danas prati u svetu kolega, jer svi me znaju sa tog pločnika, a to vam je kao kad u Vaširu vidite onu ciganku sa cigančadma kako prosi ispod Ariljske crkve ili negde na drugoj strani. To tako u tom svetu nas umetnika izgleda. Međutim, za mene je Budvanski Montmartre bio na neki način nešto drugo. Jesam ja to teško doživljavao, ali to baš zbog jednog iskrivljenog ili pogrešnog mišljenja o tome. Ali baviti se likovnim radom, direktno, pred publikom, znači direktno voditi dijalog sa svojim konzumentom, sa svojim korisnikom, sa čovekom kome činiš radost, koga usrećuješ time što ćeš mu
saopštiti neku informaciju o njegovom liku na tvoj način, to je za mene bio jedan viši čin stvaranja. I jedan od velikih razloga nerazumevanja mene i umetničkih saveta savremene srpske umetnosti, i ne samo mene, nego nas koji smo vegetirali, živeli i stvarali na tom Montmartru, je upravo taj razlog. Inače, naravno da sam u Budvi doživio i mnoge lepe trenutke u životu, da sam zaradio i dosta novca koji mi je omogućavao da putujem, da slikam, da studiram, da učim, da kućim na kraju krajeva. Jer i tu kuću sam skućio odatle. Nisam je ja zaradio u Ariljskom obrazovnom centru. To što smo nam davali u Ariljskom obrazovnom centru nije bilo dovoljno ni za kafu inženjerima u Sitari ili pomoćnim radnicima u Sitari. Takav je bio odnos plata. Zato kažem, ne volim da se počinje od tog budvanskog Montmartra, bez obzira i na radosti i na težine koje sam na tom budvanskom pločniku imao. Evo, sve vreme dotičete politiku. Dalje u ovoj knjizi kaže da ste čitav život vodili tri borbe. Borbu političku i fizičku i duševnu borbu. Hajde malo da dotaknemo te vaše rak rane političke borbe. Koliko je politika imala uticaja na vaš život? Čovjek kao biće je čovjek politikus, on je društveno biće. A politika je u stvari taj međuljudski odnos. E sad, ako ste vi živeći u jednom zajedništvu neprekidno na drugoj strani margine, onda se neprekidno borite i to je sasvim prirodno da se bavite politikom. Samo je pitanje njenog nivoa. Ako stanete ispred pa krenete, onda je to naravno ona politika koju nazivamo profesijom, pa onda imate i veću odgovornost. A inače, politika uzima također i ogromnu energiju. Naravno, koju morate sami bavljanje time morate sami finansirati. Kada ste vi počinjali da radite, nije bilo nemoguće živeti od umetničkih dela koje ste stvarali, ali je bilo nemoguće na taj način osigurati porodicu. Tako da ste vi jedan deo svog života proveli radeći u obrazovnim ustanovama. Nije bio problem što se od umetnosti teško živelo, moglo je se zaraditi, ali s obzirom da umetnici nisu imali nikakav status, a vas je u životu ove zajednice čekalo mnogo koje kakvih iznenađenja. Znači, trebalo je naći način da se socijalno zaštiti porodica, da se zaštite te neke, da kažemo, da se izbegnu ta neka iznenađenja, da ih ne pominje medaj Bože. I zato je bilo potrebno da iz porodice bar neko bude zaposlen u tom nekom, da kažemo, društvenom sektoru. Pošto smo mi nekako bili dosta nepodobni za život u ovoj zajednici. Studirao napolju, vreme informbiroa, politika, špijunaža, kontrašpijunaža. Jednostavno, bilo je veoma teško da se neko od nas dvoje ili oba dvoje zaposli u tom sektoru i da normalno pristojno živimo. Pa sam ja uspeo da ubedim jednu koleginicu koja je bila u školi u obrazovnom centru. U stvari, i ona je se zaljubila u jednog matematičara dole u baru, i njoj je bilo dobro došlo da zamenimo mesta. Ja sam dobio posao u Budvi za profesora likovnog, a ona je radila ovdje. I njoj je odgovarala Budva, a meni je odgovarala Arilje, i tako smo zamenili ta radna mesta i uspeo sam da nekako na tom konkursu prođem, jer izvestan broj ljudi koji je bio u komisiji su bili moji prijatelji, da kažemo, školski drugovi i tako. Tako da sam prošao tu direktorsku barijeru koja je bila neka, da kažemo, prepreka. Rad u prosveti je veoma, da kažemo, plemenit rad, ali je problem naše prosvete bio u tome što su škole
same svojim radom učile ljude da ne žive i ne rade ovdje gdje žive, nego da idu negdje drugdje i da rade nešto drugo. Tako da smo svedoci da škole zatvaraju vrata i da je sve manje đaka, a osnovni ideal naših mladih ljudi je da odu u beli svet. I to je bila jedna negativna strana i programa i onoga što su škole i još uvijek danas škole nude. Evo, praktično danas imamo priču da veći deo tog nekog politikusa, narodnog politikusa, hoće u Evropu. A ne zna kako je nama bilo u Evropi. Ne zna koje su to muke biti u Evropi. Šta ćemo mi u Evropi kod ovako lepe zemlje? To mi nije jasno. Naravno, kao prosvetni radnik ima to svoje draži i to je i mene samo me omogućilo da u mnogim stvarima i u mnogim stavovima dozrim, da neke stvari shvatim na jedan dosta ovako, da kažemo, način, pravilan način. Ali mi to danas smeta u životu. Jer jednostavno, shvatati život onako kako treba da ide nije dobro. Jer onda se teško snalazite u ovom, da kažemo, vremenu gdje vi morate da plivate uzvodno, gdje morate da radite mnogo što inače normalnom čovjeku nije. I sve naše teškoće, nas kao zajednice, u stvari proizilaze iz tih odnosa. Ja sam naravno jedno vrijeme radio i u Užicu na Pedagoškoj akademiji, ali vrlo kratko, srećom, jedno dva semestra, jer sam kao profesor imao visok kriterijum. I đaci su izlazili sa mnogo slabih ocena, pa se to nije dopadalo, izgleda, nekim strukturama školskim, pa nisam treći put otišao na treći semestar. U to vreme puno ste i putovali. Da biste upoznali lepote našeg kraja, verovatno je bilo potrebno da upoznate i svet i da sve to zabeležite okom umetnika. Pa ne, gledano sa današnje pozicije, nisam ja mnogo putovao. Danas, to da sam ja puno putovao, to znači za one godine, 70. godine, kada se teško išlo i kada je samo sirotinja putovala. Danas sirotinja ne može da putuje. Danas putuju bogati, a sirotinja sjedi kući. Tako da, zašto kažem sirotinja? Nismo mi putovali po svojoj volji, nego jednostavno išlo se za naukom, za radom, za poslom, a srećom taj svet je bio nešto razumniji, nije došao u ovakvu krizu u kakvoj se danas nalazi. Znači, nisam ja neki veliki svjetski putnik, ali za one pojmove u ono vreme kad sam ja bio mlad, izgledalo je da puno putujem. Tako da, ta iskustva iz tog vremena su mi dala i ogromno neko životno iskustvo da i danas praktično lagodnije živim. Ali to znači samo meni. To inače ovoj sredini ne znači uopšte. Jer sve to što sam putovao i sve to što sam video i sve to što sam pričao 15 godina đacima iz istorije umetnosti i tako dalje, sve to je neupotrebljivo u Arilskoj čaršiji. Ja nisam član komisije, recimo, za urbanizam. Ja sam član komisije za urbanizam. Ali ne i... A ta komisija ni o čemu ne odlučuje. Nisam član komisije koja je, recimo, odabirala radove za trg u gradu. A mislim da sve reference, to što kažete, putovao, saznao, video, hiljade trgova, imao sam sve reference da budem u toj komisiji, da vidim šta se to dešava oko tog trga. Nije suština promeniti trg time što ćete skloniti jednu skulpturu, ne bi joj pominjao ime, inače, ja je ne bi me ni pomerao ni menjao. Došli su neki ljudi koji hoće sve skulpture da pomere i da poruše. I verovatno će postaviti svoje. Ali nije suština menjanja trga u tome, nego u nečem drugom. To je to putovanje koje donosi čovjeku taj neki kapital. Da mirnije i lakše živi. Ja zaista mirno i lako živim, ali to su opet i problemi. I kako kaže naš narod, svuda pođi i svojoj kući dođi. Da li ta putovanja, da li želja za rodnom grudom ili inat, dovela vas je ponovo u Arilje, u Vrane, i vi tu sagradiste čardak ni na nebu ni na zemlji. Evo ovaj ispred koga se upravo nalazimo. Pa ima, možda se kaže da ima inata, ali da li baš taj čardak je
nastao kao plod inata ne bi rekao, jer preveliki je to zalogaj za inat, nego je to deo sna, deo življenja, deo te neke unutarnje energije. Tako da se taj čardak uzajamno se mi gradimo, ja njega, on mene. To je tajna ovog čardaka. Inače, kad se radi o inatu, ovde gde sad sedimo, trebao je da bude Trešnjov top koji gleda dole na onu terasu, a to je bilo ono vreme Jagnjećih brigada. Ja se nadam da u ovom novom jednopartijskom sistemu neće biti tih Jagnjećih brigada, jer se stvari privatizuju. Ali tu je trebao da bude taj Trešnjov top iz koga su oni koji pripadaju ovoj drugoj strani mogli da opale i tako dalje. U to vreme vi ste bili jedini umetnik koji je stvarao, radio i živeo u Arilju. Danas ih, na sreću, ima, koliko ja znam, pet. Kako je bilo biti pionir? Pa to je i sreća za Arilje. Ja se nadam da ja nisam od onih pesimista koji veruju da ćemo da propadnemo kao narod. To da sam ja bio prvi koji se vratio, a da sad to ima pet umetnika, to je dobro za Arilje. I Arilje će da preživi. Inače, je opasno je ono što se dešava nama, Srbima, kompletno. Da svi gledaju u Pariz i da svi bi da odu negde da tamo rade. Obaveza umetnika je da dođe i živi tamo gde je rođen. Jer čemu bi se rađao ako ne bi živeo sa onima s kojima se rodio? Čemu da se ja rađam tamo za Manhattan ili neki drugi tamo plac u belom svetu? Kome to ja treba da služim? Naša obaveza je da se vratimo tu. I to je dobro što u Arilju sada živi nas pet. Ako ne mogu ja da se izborim, borit će se ovih drugih četvora. Vraćamo se ponovo vetrenjačama, ponovo borbama. Jedna od njih je bila politička. 96. Oni sa kojima ste se vi borili za vlast stupaju na vlast i vi postajete direktor kulturnog centra. Mnogi to osporavaju, nazivaju vas kafeđijom, invalidom, penzionerom, no hteli to da priznaju ili ne, uradili ste mnogo za kulturu ovog grada. Da pomenemo samo otvaranje gradske galerije, pokretanje izgradnje nove narodne biblioteke i pokretanje nimalo beznačajnih majskih dana kulture. Pa ukupna moja politička borba je išla u pravcu toga da postanem deo grada i da sa njim živim i da dam određeni doprinos. S obzirom na neka moja lična iskustva, mislim da za tu malu platu mogu da dam veliki doprinos. I zato sam na neki način i vodio tu političku borbu. Dolaskom na čelo kulturnog centra imao sam određen programski cilj koji sam pokušao da realizujem i mogu da priznam da za 6 godina nisam do kraja realizovao ni jednu od te tri tačke. Prvo, cilj mi je bio da ubedim političku vlast o potrebi kulture i da je potrebno kulturu drugačije i više finansirati. Arilje je i dalje jedna od poslednjih opština u regionu po količini sredstava koja izdvaja za kulturu. Ja mislim Sjenica samo malje izdvaja, a tu smo negde zajedno sa Kosjerićom. To je strašno i nisam uspeo za 6 godina da ubedim Skupštinu nijednu. Čak sam 4 godine bio i odbornik u Skupštini, nisam uspeo da ubedim delegate da treba više odvajati za kulturu. Drugi problem koji sam želeo da pokrenem je bila takozvana problematika u kulturi. Šta je to kultura? Kuda kultura vodi? Kako se kultura gradi? Koji su njeni rezultati? Rezultati jedne kulture su bogatstvo ili siromaštvo naroda. Prema tome, koliko je narod bogat, odnosno koliko je zajednica bogata, toliko ima kulture. Znači, to je prosta stvar. Ali na tu temu sagovornika nema, zato što je taj problem teško rešavati na lokalnom nivou. On zahteva državnu politiku. Pokazalo se da ne postoji državna politika koja vodi kulturu u interesu naroda, nego postoji neka stihija, postoje neki posebni stavovi koji su više pod takozvanom mekom imperialnom politikom i ja u tome nisam mogao da plivam. I treća stvar koju sam želeo da nametnem je bila da kolač od kulture treba da jedu stvaraoci, znači umetnici, pre svega ljudi koji stvaraju, koji slikaju, igraju, pevaju i tako dalje. Tu sam nešto malo pomerio,
ali samo kažem malo. Od 6-7 zateknutih u kulturnom centru radnika zaposlio sam još 5-6. Od čega trenutno u kulturnom centru znači radi 4 čoveka sa fakultetom. 3 umetnika, da kažemo, znači nivoa umetnika. Što je, da kažemo, stvar malo pomerena. Ali još uvek ono što ljudi ne shvataju, pa čak i u ovom kulturnom centru, štopericom se meri radno vreme umetniku u kulturnom centru, što nije u redu. A naravno da nisam izgubio tih 6 godina na ovim trima idejama, usput, čisto onako kao usput, rešavao sam neke druge probleme. Rešavao sam probleme infrastrukture ustanova. Kulturni centar u Arilju je bio zaista zaribao. Sokolski dom, odnosno bioskopska sala, nije imala ni sanitarne čvorove. Jednostavno, 3 kabine sanitarne su bile začepljene. Ništa nije funkcionisalo. Trebalo je odčepiti prvo klozete, a onda praviti galeriju i tako dalje. Kad se pomenje osnivanje galerije, prigovarano mi je da to ja samo radim za slikare, a da sve drugo sam zapustio. Naravno da to nije tačno, ali jer galeriju sam rešio lakšim problemom. Sagovornike sam imao u Beogradu i imao sam sreće da ti sagovornici me razumeju. Tako da je galerija vrlo, da kažemo, lako rešena, bez troškova Ariljske opštine. I na kraju, pred moj odlazak, definitivno i posljednja prepreka je uklonjena, jer je gospođa Milka Čana, koja je godinama radila u Arilju i koja je imala neke druge planove i programe sa tom zgradom, shvatila, u stvari, kad je bila gost kod nas, da je najbolje moguće rešenje za tu zgradu upravo to što smo rešili i ona, kao kažemo, posljednja prepreka je čak poslala mi jednu čestitku u kojoj mi zahvaljuje za tako dobro rešenje. Što se tiče biblioteke, to je bio najteži problem i to nije naravno jedini problem. Kultura tek treba da se otvara u Arilju. Stvari su tek počele da se rade. Vi ste videli moju biblioteku. Moja biblioteka u kući je više vredna nego sve ovo što se vidi okolo. I kuća i okućnica i, da ne kažem, imanje u Severovu. Jednostavno, ja sam ljubitelj knjige, jer celokupno znanje civilizacijsko sjedi u knjizi. Ono što sam ja zatekao je bila jedna tragična situacija za grad koji i za opštinu koja ima 20.000 ljudi, da se tako nešto dešava u biblioteci. Ja sam dosta apokaliptično pričao o toj biblioteci. Dosta sam kukao, gde sam god govorio, govorio sam najcrnije moguće što je moguće. I imao sam sreće da sam tu imao razumevanja kod, da kažemo, političke vlasti, jer teško je bilo trpeti tu priču biblioteka, biblioteka, biblioteka. I tu su zaista popustili i uspelo je da se pronađu sredstva. Uspjela je ta vlast da pronađe sredstva i da se napravi biblioteka, što samo znači da se za svašta može naći sredstava, samo ako postoji dobra volja. Grad ima danas biblioteku koja se, nadam se, u dogledno vreme će zadovoljavati potrebe ove sredine. Naravno, sad je treba samo osavremenjavati. Ne znam dokle se stiglo sa unošenjem fonda knjiga, ali ako se ne unese fond knjiga u najkraćem roku, bilo je dovoljno 6 meseci, prošlo je 6 meseci, ako to nije urađeno, i ako se ne uradi u narednih 6 meseci, mi u stvari i dalje nećemo imati biblioteku. Nije dovoljno imati zgradu i gomilu knjiga. Ako čitalac ne može da dođe do svake knjige ili ne može da uđe u fond knjiga, biblioteke nema. Tako da mislim da je i taj problem dosta, da kažemo, priveden kraju. Naravno, tu je i gomila nekih drugih problema koji su rešavani. Opet kažemo, infrastruktura, prostor u bioskopu se dosta izmenio, naravno nekim donacijama i tako dalje. Mislim da neke stvari su, što se tiče toga, nesrećno rešene, ali nije ništa izgubljeno, na tome tek treba raditi. Sokolski dom i bioskopska sala moraju doživjeti potpunu rekonstrukciju. I ja mislim da je to gorući problem i to je veoma treba hitno rešavati. Da li će se to rešavati, to ćemo videti. Ali rešavati, to ćemo videti. Ali mislim da nije
suština samo u tome. Krenulo se na još jedan posao, vidim da sad taj posao napreduje u kulturnom centru, to je vaspitavanje publike. Da bi se vaspitala publika, moraju da se razvijaju amaterizmi. Mora da se razvija amaterizam u svim oblastima, da bi jednostavno imali publiku za mnoge programe. Jer se pokazalo da mnogi programi koje smo uspjeli dovesti ovdje, vrlo vredni programi, nisu imali dovoljno publike. Grad koji ima 20.000 ljudi, a ne može da skupi 300 ljudi za bilo koji program, nešto sa njim nije u redu. A to je normalno u opštoj politici kulture i, nažalost, čak ni nova ministarstva, ni nova vlast, ova jednopartijska koja je trenutno na sceni, kako naš Dobrilo kaže Džinđiland, jednostavno nema otvorenu politiku kulture. I nema takve programe kulturne koji će tu stvar da stabilizuju. Naše televizije su prepune serija. To je u redu. Ali ja malo još pamtim, a u literaturi toga ima mnogo više zapisanog, a u kulturi mnogih naroda u Africi i Južnoj Americi. Bilo koju kulturu da jedan narod gaji, on prema toj kulturi ima određen umetnički stav. Bilo da gaji šljive, da gaji žito, da žnje, znači postojali su uvek umetnički, prateći umetnički programi koji su omogućavali da ta kultura se razvije na viši nivo i da se olakša rad na tim poljima i na tim teškim poslovima. Mobe, prela, sedeljke, sve je to bio deo narodne kulture. Danas vi imate malinu kao jedan strateški proizvod koja se proizvodi već 40 godina. Ta malina ne da nije doprinela razvoju kulture, nego se ništa što se dešava u kulturi nije njozi okrenulo. Ljudima, da biste ih naučili da gaje malinu, držite predavanja na televiziji. Sjede inženjeri i pričaju čim treba prskati itd. itd. A dovoljno je uzeti ove južnoameričke serije, evo recimo ovo Kafa sa mirisom žene ili Žena sa mirisom kafe, kako beše, dovoljno je vidjeti tu seriju i naučiti se kako se edukuje, kako se vaspitava narod koji gaji kafu. Kako mu se kroz seriju, kroz život, taj težak život, branja, okopavanja, da kažemo tretiranja, uzgajanja kafe, kako se on vaspitava, kako postiže prinose i koju sve problematiku ima. Naravno, tu se provlače i ljubav, i radost, i tuga, i jednostavno sve ono što je deo života. Niko se nije setio da toj malini posveti takvu vrstu emisija. Zašto ne bismo rado videli jednu takvu seriju, da ovi naši pisci koji gledaju preko granice, tamo kako piše tamo neki Umberto Eco ili neki tamo, ne znam nija ko, neki Mađar ili neki Poljak, zašto ne napišu neku tako lepu priču ili lepu seriju o životu čovjeka u malini sa svim onim teškim i radosnim trenucima koje taj čovjek ima u malini. Zašto tog čovjeka ne navesti da zapeva kad izađe na vrh reda? Kad ste čuli čovjeka, berače da pevaju u malini? Nikad. Kad ste ih čuli da pevaju kad okopavaju u malini? Nikad. Pogledajte one dokumentarne emisije iz Afrike. Ljudi tamo u onoj pustinji nešto sade i nešto rade i pevaju dok rade. A mi kukamo. I kad naplatimo, opet kukamo. Bez obzira na novčanu nadoknadu koja se kod nas danas zove penzija, pravi umetnik nikad ne odlazi u penziju. Za sam kraj, šta je to što danas radi Ljubivoj Jovanović Jack? Ta penzija, to je, ona je bila argument i socijalistima kad smo mi došli na vlast, a sad je demokratama, pošto prave jednopartijski sistem, onda im je to argument da ja jednostavno imam penziju. Ja, naime, imam invalidsku penziju.
Ali ta invalidska penzija nije bitno što je penzija, ni uopšte to bitno. Bitno je da umetnik prvo od takve penzije ne može da živi, a drugo i umetnik nikad ne može da bude u penziji. Prema tome, ja kao javna ličnost, kao javni čovjek, praktično uvek imam šta da kažem u gradu i da budem u gradu sa tim narodom, ako me hoće, ako me neće, onda sam ovde. Trenutno imam nekoliko projekata koje realizujem i ne bih o svakom posebno govorio, ovo što trenutno radim neka ostane za sada mala tajna, a kad bude to rešeno onda ćemo o tome pričati. A inače, na ovom mestu pišem one moje Srbe i Amebe, imam izvesan broj čitalaca koji povremeno mi jave da su tekst pročitali, nema ih mnogo, ali naslov Srbi i Amebe to je jedna parola ovih koji hoće u Evropu, koji hoće da kažu da smo mi mali narod, da smo mi mala nacija, da ovo, da ono, da smo ovakvi, ovakvi ili onakvi. A taj tekst koji ja u nastavcima iznosim dokazuje u stvari da smo mi kolevka evropske civilizacije. Ne mi Srbijanci, ali mi Srbijanci živimo na tom prostoru. Naime, Evropa je rođena ili porođena na podunavskom prostoru i na Pomoravlju. Tu je kolevka evropske civilizacije i odatle se proširila dalje. Starost te civilizacije, ono što je, da kažemo, novija istorija, je 15.000 godina. O daljoj istoriji nećemo govoriti. Ja pokušavam tim tekstovima u stvari da povremeno naznačim da smo mi svih tih 15.000 godina prisutni ovde, da delujemo pod ovim milionim imenom. Svejedno, da li smo Jugosloveni, ili smo Šumadinci, ili smo Srbi, ili smo Ere, ili smo na kraju krajeva Tribali, ili smo Etrurci, odnosno Rašani, ili Raci, kako nas i danas Mađari zovu. Ako vi čuvate jedno ime, gde piše da ste Rašani, od pre 2 ili 3 hiljade godina, pre 3 hiljade godina, i Rašani ili Raci, a to ime vam pamti neki narod, vi ga ne priznajete, a oni vas tako podrugljivo zovu. Naime, nas Mađari kad hoće onako podrugljivo da nazovu, oni nas nazivaju Racima. Eto, to je jedna od tih nekih, da kažemo, usputnih preokupacija kojima se bavim. A u ateljevu trenutno, vidjet ćete posle neke od tih slika, pokušavam da dokažem da čak grčka divonija bogova je u stvari samo slovenska divonija prevedena na grčki. Grci jednostavno su primili naša božanstva i našu veru i postali to što su postali, ta velika antička Grčka. I ono što je interesantno, danas mladi Grci jednostavno odbacuju čak i pravoslavne popove i pokušavaju da se vrate svojim onim božanstvima, Atini, Apolonu i tako dalje. Upravo pravim jednu ediciju slika tih naših paganskih božanstava i hramova koji su bili postajali ovde po ovim našim prostorima, ali naravno na celom slovenskom prostoru, jer ja kad govorim o Sorabima ili o Srbima ili o nama kao narodu, uglavnom uvek imam na misli ceo slovenski prostor. I nikad ne pravim antagonizam između naroda, da li smo mi Srbije, oni drugi su Bugari, oni treći su Slovaci, oni četvrti su Poljaci i tako dalje. Znači, ja taj prostor vidim kao jedinstven duhovni i veoma mi je žao što ga se mi kao nacija i kao narod i kao država i kao Akademija nauka odričemo toga. Jer to je naš temelj. Ako osečete koren nekoj biljci, ona mora da ugine. Srećom, i grana ponekad pobijena u zemlju se primi, a Tarabići u svom proročanstvu su negde rekli da će onda kad nas ostane započljivu, tek ćemo se onda opametiti i povratiti. Zaista, za sada o tome je veoma teško govoriti. Jednostavno, ovaj narod ide u Evropu i neka mu je Bog u pomoć, a ono što ostane ovde i ostane počljivom, ponovo će ono izroditi i obroditi srpstvo, pa ćemo normalno živeti kao normalan svet i biti veliki narod, nećemo biti mali, kako to misle ovi što čitaju Umberta Eka i tamo neke pisce belog sveta.
I ono po čemu se Arilje zna u svetu jeste ova crkva Svetog Ahilija, daleko poznata Ariljska malina, Dobrilo Nenadić i Ljubivoj Jovanović Džek. Nadam se da vam je drago što ste večeras bili sa nama i popili kafu sa našim susedom. Do sledećeg gledanja. Prijatno i doviđenja.